Panda. I got broads in Atlanta. Took the lead in the family. Credit cards in the scammers. Getting the licks in the van. I ciao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Dugo me nije bilo na ovom kanalu, Progi, izvinite, nisam imao ideju šta da snimam. U današnjem videu idemo da vidimo šta ima od puški kod Kineza na kuglice, kao airsoft, ali nije airsoft. Gledam da mi vidimo, pa planirao sam da uzmem jedan, nije uzi, ali kao uglavnom vidit ćete. Tako da vi ostavite like ako želite još videa da se malo vrati na ovom kanalu. Da, sada idemo do neke Kineza pa ćemo pogledati. Ok, evo me ljudi. Evo me kod Kineza. Dobro, gledam, sad smo ušli kod Kineza. Valjda ne nikog. To. Ovo neke patike. Ovdje već je nešto vidimo, inače ovo su prvi Kineza ima. Četvr ovdje. Evo. O, sam gledam koji puš. Dobro, gledam ovdje ne iskreno ništa specijalno kod drugi Kineza ima. Ima jedino ovaj kao AR iz Fortnite-a. I to je to, ne ništa. Ali iskreno ne znam da bi da kupovo 25 maraka. Dobro, gledam, neću ga se okupovati. Idemo kod drugih Kineza da vidimo. Ok, evo me kod drugih Kineza. Sad idemo uz ove stepenice. Većina sigurno zna gdje sam tačno. Ovdje biće neki kalašovi, to znam, gledao sam ima jedno 7 dana. Biće kalašovi, ne znam što će još biti. Tako da sad ćemo da vidimo sve. Ovdje ovi neki uragove. Ovi igračke, to mene ne zanima, tipo ptiti. Uragovi. Idemo ovdje. I kamera me snima, a šta ćeš? I ja njih snimam. Uglavnom, da, to je, da, tu ste puška, čekaj, ovo isto koji tam, bukvalno ne ništa bolje, mislim ima, čekaj, šta je ovo? Imamo sam video na YouTube, ali, ne, meni to nije nešto, šta je ovo, neki mali kalaš, o bože, idemo dalje. Znam da imaju dobre puške, ako i sad nema, ja ću polut. Jel ima vrijeme kad ima ekstra puške, ono, najbolje, a ima vrijeme kad ima i najgore, ono, baš najgore. Tako idemo još kod ti Kineza, ne znam, ni dovoljno dobro čujete, ali idemo. Ok, evo nas. Idemo. Molim te da je tu ona momljena puška. Ok. Ima. Planirao sam. Uzmem samo, ne mogu vam pokazati. Ovo. Koliko je ona? 10 maraka. Ja bi ovo čak mogao danas da uzmem. A nekako kao. Aha, a ne, ovo je pukla. Juj, ne, ova mi je bolja nekako, ne znam koji da uzme. Evo je neki kalaš i to, ali ja imam bolji. Kad dođemo u moje kući, pokazat ću vam već moje puške koje imam. Imam mnoge. Ne znam ili ja imam jedan ispravan pištolj. Mislim da ne. Ništa, brate. Najbolje uzmem ovo, ali da testiram. Ne znam gdje su ovi, aha, evo i metkovi. Gdje su metalni? What? Nema metalni ovdje. A, vratimo, ne znam gdje su moji. Aj, sad ćemo da vidimo.
Ja vam prvo moram testirati ili da vidim da mi daje račun ako mi se pokori da mogu vratiti. Nadam se da će biti precizno. Ja sada znate kad dođemo kući. Isto. Da vidimo još šta ima tu. Ovo je isto. Evo. Ne znam. Šta vi mislite? Da li dozvam ovu? Vidim koliko ona košta. Ona je 8 maraka. Či tu? Ili ovu? Da vam tač kažem, ne znam. Aj, uzet ću ovu, ali eto. Nadam se da će mi dati račun. Idemo sad do kase. Ok, ljudi, evo nas. Stigli smo kući. Sad ću vam pokazati moju kolekciju. Znači, dobro, ovo sam sad kupio, već znate. Naravno, da. Ok, da, čuli ste kako radi. Idemo sad na dalje. Ovo mi je prva puška koju sam kupio. Inače, sam kupio neke pištolje. Sad vidim da nema metkova. Ok, nema. Ovo je glasno. Ovo je glasno od... Ne znam ja čega. Dobro, gledamo, to je prvi kalaš, a imam drugi koji je toliko velik, ali da vi znate ovaj dio. Koliko je ovo teško, ne znam šta unutra ima, ko da su stavili, ne znam ja. Čujem da se nešto miče. Moji neki drugari znaju koliko je ovo teško, koji su držali ovu moju pušku. Uglavnom, da, ona ovako izgleda, puno je naravno veća. Evo ga ovaj mali i evo ga ovaj veliki. Puno je ovaj veći. Sam da vidim da on nema metkova. On nije nešto precizan koliko ja znam. Ovi kalašovi iskreno nisu nešto kvalitetni. Svaki koji sam ja kupio nije bio neki. Evo slušajte. Bogom, ovo je baš glasan. Ovako kad pukne, izgleda kao da je precizan, ali testirat ćemo to. Ovdje su išli neki laser, ja ni ne znam. Nemam blage, uglavnom da. Ajmo mi dalje. Sada nam je ostao snajper. Ajde, samo da ga izvadim. Ovi treći, šta ti je to? Sad ćemo ga sklopiti. Samo malo. Ovo je preveliko. Pogledajte vi koliko je ova kao šipka, pregušivač. Znači, samo da ja to stavim. Ja sam zaboravio kako to sve ide, majke. Ok. Evo ova šipka, uglavnom, da. Ona, evo, sad je snajper ovoliki. A koliko sam ga mjerio, on ima preko metar, možda metar 30. Možda i metar i pol, ko će ga znati. Ne, ja baš metar i pol, metar i 30 prilike. I evo ga ovaj skup, koji naravno nema ovu... Što je ovo? A, ovo kao zeleno. Da, ovo, to je strašno beskorisno. Nažalost, na nekim snajperima ima i ove kao rupce sa... ovime nišanova. Na neke nema, ali na ovo nažalost nema. I sam naravno ovo stavim ovako. Ali on unutra ima laser, sam ne znam da radi. Evo radi, ljudi. Boga mi je jak. A ja vama ne mogu ni pokazati, pošto ovaj snajper prevelik. Evo ga laser. Eto ga laser. I evo je puška. Mislim, snajper. Samo da vam kažem, ovo je toliko precizno. Znači, mnogo je precizan ovaj snajper. Stavim SM2, ali nešto ovdje. Nema. To je to. Jena. Ali samo mi je žao, vidio sam ima neki snajper, ono, ovako se potegnu, pa ono ide onako, pa se vrate. Ti mnogo dobro izgledaju. Tako da... da vidimo. Čovječ, ima koliko glasa. Bog te, ovo je najglasniji. Tako da idemo sada da sve ovo isprobamo na meti, idemo napolje. Ok, ljudi, evo nas upravo vani, samo da vam pokažem koliko je ovaj snajper dugačak. Sad ću ga na zemlju.
Evo, 162 cm visok, on je, znači, otprilike, znači, 130, to sam ja i otprilike znao. Da, znači, ovako izgleda, ne znam ni da se vidi u cijelom kadru. Kad odeš ovako, jes da ne vidiš metu, ali nije to ne biti. Tako da, idemo sada da nađem tu metu od stiropola, pa da je stavim negdje, pa da je pucam. Ok, evo, postavio sam trenutno stativ, tu su sva oružja, tamo je meta, prvo ćemo sa ovom današnjom puškom koju sam kupio, stavit ćemo 3 metka i 3 pokušaja da vidimo, znači skoro 5 metara daljina, da vidimo da li ćemo, da li je precizan za daljinu, uglavnom za blizinu jeste koliko sam vidio, a za njih ćemo sa snajperom da isprobamo. Tako da, idemo. Inače imamo tu društvo, tako da sada krećemo da pucamo. Naravno, stavio sam 3 metka u ovu pušku, tako da sad ćemo da vidimo. Jojena je tamo još jedna, ako i pogodim. Idemo. Ajde, sretno mi je bilo. Ljudi, znači koliko je precizno, u sredini vrata je pogodilo. Idemo dalje, idemo u glavu. A, fuck, malo sam previše gore. Idemo dalje. Ovako. Ja mislim, ne mogu da tačno procijeniti da sam sad u glavu. Ušao je metak u stiropol. Evo ga. Ovo je ušlo. Ajde. Ljudi, ovo je ušlo skroz u stiropol. Pogledajte gdje je ovo. Ola. Jebote, šta je u neki pao pod? Ja metak je tu negdje pukao, a drugi... Evo, ovdje, znam da je tu negdje, ali se odbio. Tu je. Čekaj, ne znam da li ste vidjeli. Evo ovdje. Tu je, vidite, malo dubljine. Tako da, ok, ova puška je predobra. Znači, koliko je ovo ušlo unutra. Ima 1 cm 100%. Tako da, ako ti skopam oči, ja ću onda biti kriv. Idi odavde, na stvari butu. Nema veze, pravo mi društvo. Pa ja tu moram sjesti. Ovo je ove mačke od komšinice. Nis normalno. Ok, ajde, idemo. Uj. Ok, ljudi, idemo sada dalje. Idem da napunim sljedeću pušku. A to će da bude ovaj kalaš koji ja... samo ovaj kalaš koji ja znam da ne radi, ali ajde to čisto da isprobamo. Stavit ću ja metak i to je to. Tako da idemo. Napunio sam je. Tako da mace su tu. Ja znam da one ne radi, ali ajde da isprobamo. Ovo radi. Oho, čekaj, idemo dalje, ovo radi. Ljudi, ovo radi. What? Čekaj. Kako se zabio? Ajoj, ovo je čak i precizno. Ljudi, ja znam da ova puška nije rada, ovaj kalaš. Ili ja tad nisam znao ni na te igrit. Nemam blage, čekaj. Ali, evo, dolje ću kod muda, da oprostite, da vidim, pošto tam nema, nije metak puko da vidim, da znam, da precizno. Jo, dobro, maš ima oko 3-4 cm, a u bukom, čekaj, ajde, evo ovdje. Da sam ja znam da je ovo voliko dobro, ja bi ovo i koristio. Ne znam, možda ima još jedan metak. Sada ćemo da vidimo.
idemo u glavu. Nema više. Ovaj kalaš, i inače osjenjivat ćemo. Ona prva puška, ova neka bude, aj devetka. U stvari desetka, kada ona je baš precizna. Ja nisam ova, eto aj devetka, nisam znao da je ovaj kalaš ovako dobar. Tako da, ok, kalaš smo testirali. Idemo dalje. Sljedeći na redu, ovaj kalaš, inače ja sam ovo skina, dobro, nećemo sad to ne stavljati. Sada ćemo njega da napunimo pa da vidimo kakav je. Uglavnom, sljedeći na redu je ovaj snajper. Tako da, idemo sada. Samo da ga napunim u srce. Ok, vidim gdje je. Ja mislim da je to da nije, ali ona je kalaša. Ne, vidim gdje je. Sad ćemo da samo da skinem ovu cijev. Evo, skinuo sam je, kao što vidite. Sad je snajper bez ičega, bukvalno. Ne moš ni reći da je snajper. Tako da ima, ja mislim, još jedan metak. Da vidimo bez ovog prigušivača da li je precizniji. Evo, na ciljaću između nogu. Vrlo je precizan, sad ću vam pokažem. Evo, ovaj zadnji pogodak. Gdje? Ajde, igrač stiropol. Opa. Evo ga. Čekaj, evo ga, ovdje ljudi. Samo da se fokusira, ajde, molim te. Evo ga, ljudi. Evo tu, kao što vidite, na sredini ekrana. Dalje. Ovdje je pogođen negdje. Joj, ljudi, ne mogu sad da vidim. Ja mislim da je ovdje. Koji je ovo? Bukvalno tu je, ja mislim. I ovdje. Kod srca, to sam rekao. Evo ovdje. Samo je izašao metak. E, tako tu. Uglavnom, snajper je za desetku. Mnogo sam zadovoljna s njim. I da. Da li želite, mislim, još neki video o ovim puškama. I napišite mi koju pušku sljedeću da kupim. Da li neku preko interneta, ona ću baš da provjerim. Sigurno imaju neki snajperi koji imaju ono zasiljene. Imaju pravi airsoft, ali oni su preko ono 200 maraka. Ali to ja neću, no. Šta će mi to? Ali koji imaju nišan baš kod pravog snajpera, ali dobro, to me ne trgovalo. Pogledat ću još neke snajpere na internetu, neke kalaše, AR-ove i te vragove. Kliknite ono zvonce da vidite svaki moj video, molim vas. Tako da, da. I to je to. Pišite nešto u komentarima i mi se vidimo u nekom drugom klipu. I ćao!